Srđan Mijailović retko govori za medije, ne voli kameru, da vidimo da li će na trening sa nama. Srđane, dobro jutro, Srđane. Si spreman? Uvek. Pokušao si da nas izbjegneš, ali niti uspelo. Za malo. Kaži mi, zašto ne voliš toliko da pričaš za medije? Odnosno, da li ti je lakše da odradiš najteži trening nego da razgovaraš sa nama dva minuta? Mislim, pred kamerama. Iskreno, lakše mi je da odradim najteži trening, tako da nema neki poseban razlog. Zašto ne volim? Mislim, vi ste mi dragi, ali eto, jednostavno, lakše mi je da treniram nego da pričam. Znam, ali dobro, ajte, nećemo o tome. Idemo da treniramo. Ti si već, mogu da kažem, u Crvenoj zvezdi povratnik. Kako ti izgleda Crvena zvezda sada, kad si se vratio? Pa izgleda mi dosta organizovanije, dosta ozbiljnije u svim... Jesu ozbiljio Srđan Mijailović? Kao iskreno, jeste. Sa godinama malo sam se ozbiljio. Mislim, uvijek sam i bio ozbiljan, sada sam još ozbiljniji, tako da... Postao si roditelj, šta ti se još desilo? Živio si u Turskoj, u Rusiji. Koliko je to uticalo na tebe da se promeniš? Pa, vjerojatno je se uticalo pomalo, eto, najviše to roditeljstvo. Dobio sam sada i drugog sina, tako da... Koliko ti nedostaje porodice? Pa, baš puno, iskreno. Trenirao si i u Turskoj, i u Rusiji, naravno i u Srbiji. Gde se najviše trenira? Evo, mene iza stuba da se... Najviše? Pa, zavisi od trenera od trenera, kako koji trener ima svoje neko viđenje, tako da najviše od toga zavisi. Uglavnom, više se nigde ne trenira kao, toliko jako kao što je pre bilo bez lopte. Što tebi nedostaje, pretpostavljam. iskreno ne, lepši su javi treninzi gdje ima više lopte. Dobro, Kalista, isto pre 10 godina i sada. Je li bilo zanimljivije pre 10 godina ili sad? Šta znam, pripreme kao pripreme, ajde, zanimljivije je sada. Tada su bila malo teža vremena, bila je malo drugačija situacija u klubu, tako da biram sada da je zanimljivije. Kažu igrači kada dođu neke zrele godine da počnu više da vode računa o svom telu, da posvećuju ishrani i to. Kako ti to radiš? Pa baš tako. Mislio sam da su to samo neke priče, nešto, ali vidim i po sebi što si stariji, sve više vodiš računa. Tako da, gledamo si... Kad kažeš da što više vodiš računa, šta radiš? Jel više spavaš, bolje se hraniš, ne znam, ideš na aktivaciju kao evo što sada ideš pre treninga. Na što se odnosi ta briga? Pa na sve pomalo ishrana. To ima malo i do aktivacije, malo do ishrane, malo do života koji vodimo, verovatno se ozbiljimo, pa se onda živimo i bolje, pazimo šta radimo. Pa nisi ti bio nešto poznat kao igrač nisam, koji... Nisam, ali eto, kad već pitaš, mislim da je zbog toga, eto, ne znam, valjda dođe i porodica, malo se ozbiljimo, razmišljaš o svemu, tako da... Uglavnom s godinama dolazi veća ozbiljnost. Da li, recimo i sada, sa istim motivom ideš na trening kao što si išao pre 10 godina? Ako ne, i sa većim. A šta je doprinulo toga da sad imaš veći motiv? Pa iskreno ne znam, ja takav sam, imam uvek motiv, evo sada imam još veći motiv možda i sada ne znam šta bih rekao, tako da uglavnom veći je motiv. Evo ja ću pokušati da ti pomognem, da li ti možda sad veliki motiv osvajanje titule sa Zvezdom koja ti nedostaje iz prvog mandata? Naravno, to je jedan od najvećih motiva i pogotovo što prvo mjesto ove godine vodi u Ligu šampiona, tako da ogroman motiv sigurno. Kako vidiš Crvenu zvezdu u nastavku sezone? Pa vidim da ćemo, mogu da većem, samo ćemo dati maksimum na svaku utakmici. Trudit ćemo se da odigramo što bolju polusezonu, iako imamo tu prednost od 10 bodova, nećemo se opustiti i daćemo na svaku utakmici sve od sebe da to zadržimo, ako ne povećamo. Kakvi su tvoji lični ciljevi? Potrudi se da znaš tačan odgovor, pošto ću ti ja reći koji će ti biti lični cilj. Lični ciljevi, da uzmem titulu, ako Bog da, duplu krunu i da igram Ligu šampiona ove godine. To bi bio red da Srđan Mijailović postigne gol u zvaničnom utakmicu. Bio bi red. Možda daju penal neki da šutneš. Valjda će mi sada dozvoliti neki penal da izvede. Srđane, ideš na aktivaciju, šta podrazumeva ta aktivacija pre treninga? Po zavisnosti, vidjet ćemo sada sa trenerima tamo kad stignemo na teren. E, jel više voliš da treniraš po kiši ili po suvom vremenu? Šta ti više prije? Po kiši. Zašto? Pa ne znam, lepše. Mogu da oklizam više puta. A pred jutarnji trening, jel imaš neki ritual? Da li spremiš opremu recimo uveče ili ujutro odeš do ekonomata i pokupiš šta ti treba? Iskreno ne razmišljam o tome kako se kad desi, tako da ne znam, ali...
A da li voliš da popiješ kafu pre treninga ili ne znam, pojedeš neko voće, da li doručkuješ pre treninga? Ovo jutro nisam stigao zbog vas da popijem kafu. Došli ste mi ranije u sobu, ali ovdje ću popijem. Nemoj da mi kažemo pravo istinu. Hoćeš da se vratiš da popiješ kafu? Neću. Nema vremena, moramo da idemo na trening. Dobro, ali generalno da te mi nismo omeli kao što kažeš, da li bi popio kafu, da li bi doručkovao, pojao neko voće, neki suplement, vitamin? Pa opet su zavisne sve od obaveze. Ujutro smo imali malo drugačije obaveze. Imali smo merenje pre doručka, pa doručak. Sada imam sa vama u obavezu. Tako da nisam stigao popijem kafu, inače bi pio kafu sada. Mi smo mislili da smo ti mi zadovoljstvo, a ne obaveza. Naravno da jeste. Šalim se malo. Kombi te čeka, ideš na trening, mi te čekamo. Stići ćemo pre tebe i čekamo te kada, kada dođeš na trening. Opet vi. O, Srđane, mi smo tvoja verna senka danas. Kako protekao put do treninga? Kao i svaki dan, bez problema. Uvijek me to zanimalo, se šalite ili pričate o treningu, kako protekao taj put? Po svemu pomalo, šalimo se najviše. Jel pričate kako je ko spalo? I ne toliko. Kaži mi, jesi zaboravio da uključiš bubicu? Nisam. Znači, snimamo sve ovo. Stigli smo u sportski centar Kalista, imaš aktivaciju, izvoli, mi te čekamo posle treninga i ostavljamo ti na mjeru. Posle treninga imam. Da. Vidimo se posle treninga. Pa i ne toliko danas. Bio je slabiji malo trening, radili smo samo taktički deo, tako da je okej danas. Kako ti izgleda pripremna utakmica koju ste odigrali do sada? Pa zadovoljan sam, dobro radimo na treninzima, to se prenosi na utakmice, dobro smo istučali pre svega. Mislim da smo korektno odradili taj posao i to još neke nijanse su ostale, neke finese da još popravimo i nadam se ćemo biti spremni za prvenstvo. Miti, jedva te uspemo da te nagovorimo da snimiš nešto, a kapiten kaže nemoj da ga snimati. Slaže se s kapitenom. Ja, nastavit ćeš da snimaš u budući zato što si ispostavilo da si sjajan gost i da uvijek nešto zanimljivo ima. Hvala. Nemoj da ti bude neprijatno. Onda ćemo nastaviti. Kako provodiš vreme između dva treninga? Pa iskreno najviše odmaram. Pogledam možda neki film, seriju, neku i u suštini provodim u sobi između dva treninga. Srđene, ispratit ćemo te prvo u autobus koji će te odveze do hotela, iz hotela onda u sobu. Želimo ti da te povrede zaobiđu i tebe i sve svoje saigrače i da na proleće budeš opet onaj pravi. Opa! Hvala, nadam se će tako biti. Hvala. Prijatno. Thank you.